nalazi tu emisiji Lufti. Sa nama je Vikler Sky. Dugo te nismo videli u Kralju, boga mi imeno, 3 godine, pa za to vreme što... Za je toliko prošlo. Boga mi jeste, ti i Rahmani ste stvarno bili sjajni. A ove, šta se izdešavalo umeđu vremenu? Promovišem malo poslednji CD i ortaci ne znaju i došao sam na more da malo radim, malo odmoram i da radim na novom CD-u koji sam započeo ovde u Crnoj Gori, da radim na svom malom laptopu, a onda nastavljam u Makarsku gde je drugar prenao ceo studio iz Zagreba, Dash Beats, čovjek s kojim sam sarađivao na poslednjem disku, tako da ću tamo do septembra verovatno da ostanem i da naporno radim. Ovaj album će biti vrlo zanimljiv po tome što je dosta sveži i drugačiji od ovog prethodnog. Samim tim što ima neku vrlo pozitivnu stranu u svemu tome, nije toliko mračan kao i prvi, tako da, to je drugi. Tako da očekujte svašta nešto lepo. S obzirom da se trenutno nalazim u nekoj onako, na nekoj nizbrdici životnoj, da, dosta to sve strmoglavo i rapidno fura nadole, rešio sam da se bar psihički pozabavim preokreta stvari u svojoj koristi. Šta se zbiva sa Bad Copijom? Čula sam da ste se malo odvojili, počet ćete svi samostalno. Marko Hollywood vas je sve ishvalio, pa šta se zbiva po tom pitanju? Ko ništa, svako radi malo na svojoj strani, pokušavamo da Bad Copij izvojimo iz te priče koja nam je donela popularnost Velikog brata i slično, želimo da ostanemo bar zapamćeni i po nekim drugim stvarima i da imamo neku našu staru publiku, a bit će vremena i za Bad Copij, sigurno su. Želimo sad lepo da ti se zahvalimo i poklonimo te domenske vode koji ti se uklapa i da ti damo vodu, da se osvežiš. I to će biti neophodno.